Zahvaljujem. Rešili smo problem. Dame i gospodo, narodni poslanici, uvažena gospođo ministre, predstavnici ministarstva, pa ja moram da budem potpuno iskren i da priznam da sam se ponadao, možda je to pomalo i naivno, da u ovom mandatu nećemo imati praksu predlaganja gomile amandmana sa tekstom briše se. Sad vidim da je moja nada bila uzaludna, da ćemo verovatno imati takvu praksu i u ovom mandatu. Uprkos tome što smo čuli sve argumente i od resornog ministra, ali i od svih ostalih učesnika, dakle u ovoj raspravi koja traje već, evo, drugi dan. Naravno da predlažem da se odbije ovaj amandman. Potpuno sam saglasan sa obrazloženjem Vlade Republike Srbije koja nam je dala u svom mišljenju i ponavljam da smo svu moguću argumentaciju već čuli. Ali ono što nismo čuli zašto da obrišemo član prvi ovog zakona. Zbog čega bi brisali? Zašto da obrišemo predviđena smanjenja? Da bismo imali više novca. Da bismo imali više novca za trošenje u lokalnoj samoupravi. Da bismo u Smederevskoj Palanci umesto 343 piva pili 1000 piva ili koliko je već dovoljno piva. Da bismo umesto 457.000 dinara trošili 1.000.000 dinara na reprezentaciju. Jel zbog toga? Jel to razlog? Od vas odgovor nismo čuli. To je trebalo da nam kažete, gospodine Milojičiću. Zašto da obrišemo ovaj član? Predložili ste amandman, član prvi briše se. Ja pitam zašto da ga obrišemo? Da bismo imali novca za izvlačenje preko fudbalskih klubova. Preko fudbalskog kluba Jasenica. Da možemo da tokom mandata uplaćujemo novac fudbalskom klubu iz opštinskog budžeta. Iz tog istog budžeta. Da uplaćujemo, a posle kroz preko keša da izvlačimo isti taj novac na razne donacije, na sponzorstva i tako dalje. Jel to intencija vašeg amandmana briše se? Jel to razlog? Zašto da brišemo član prvi? Jeftinije je da građani vas obrišu na sledećim izborima.